Nalazite u emisiji Lufting. Pozdrav svima, vi gledate emisiju Lufting. U ovoj epizodi emisije Lufting imamo priliku da vam predstavimo kompozitora, dekompozitora i više medijskog umetnika, Alena Ilića. Vi se nalazite u emisiji Lufting. Ja sam Alen Ilić, kompozitor, dekompozitor i više medijski umetnik, a vi gledate Lufting. Ja kažem za sebe, naravno ja sam kompozitor, ali i dekompozitor. Šta to znači? Zapravo ja, prvo, ja sam uvek kroz učenje, prvo bih naučio stvari, a onda bih video šta ja sad tu mogu da kažem, iskrivim malo i da dam neki svoj pečat. E sad, moji uticaj su bili razni, ja sam krenuo kao neko ko se bavio jazz muzikom, pa onda sam ja tu malo nešto imao sa subkulturom veze, da sam, da kažem, bio u jednom, imao jedan eklektičan onako projekat. I tako, onda sam stvari raščlanjivao i vremenom sam, da kažem, pod uticajem ovih nekih ljudi koje sam pomenuo, ušao u taj prostor avangarde. Ja. I tu sada ja, da kažem, imam ta pisana dela koja u sebi imaju i tog intuitivnog momenta, jer ja smatram da će budućnost muzike biti interakcija između ta dva. Znači, to je nešto što mi zovemo, ima termin aleatorika. Ali ja mislim da sam tu uradio i neke još druge stvari, tako, pa vidjet ćemo sada. Ja još uvek radim na tome i mene čeka puno posla. Naprimjer, sad sam svirao jedan divan festival u Nišu, međunarodni, koji se zove Stone upon Stone, i tu sam izveo delo za klavir, glas, i uopšte sam klavir tretirao kao ono što mi zovemo umetnosti ready-made, koje je Marcel Duchamp klasirao. Šta sam ja zapravo uradio pre nego što dođem na tu interakciju s publikom? Ja sam tretirao ceo prostor kao potencijalni materijal, a imao prethodno zapisano delo, a sam, znači, izokretao parametre koristeći ceo prostor kao jedno muzičko delo. I šta se tu desilo? Tu se desila jedna divna scena gde su jednog trenutka onako spontano ljudi krenuli da aplaudiraju, što nije slučaj na takvim koncertima, da kažem, ozbiljne muzike, gde sam ja u trenutku njihov aplauz prihvatio i od toga svojim parametrima opet napravio jedan fragment u celoj toj priči. I tako to je ispalo vrlo lepo i tu je došlo do te interakcije između mene i publike. Eto, ja bih volao da je više toga. Jasenovac je nešto što po meni još uvek nije otvorena priča. A ja sebe nazivam pokretnim Jasenovcem. To znači da ja imam sva ona tri simbola tih stradalih ljudi tamo. Ono što mene boli je činjenica da se sad tu otvaraju neki, da kažem, neki zločini koji su neki ljudi počinili u ime našeg naroda i da se pokušava da nametne taj tag genocidnog nama, a ja mislim da je to iz razloga što neko tamo neće da otvori mnogo ozbiljniju priču da je stradalo milion ljudi. Ja ne kažem da ovde nije bilo, ali smatram da je
problem, znate, kad učite nešto pa dođete do problema, vi morate da se vratite nazad da bi videli gde je problem. E, upravo zbog toga ja potenciram na toj priči. Ja planiram da napravim, to će biti jedan moj životni projekat koji će se zvati možda Jasenovac, uglavnom bit će o Jasenovcu i to će biti moj, kako kažem, ovako jedan, time bih volao da se ispišem i da to dam svom narodu, svim tim narodima koji su tamo stradali, a i onim dobronamernim koji bi trebali malo da razmisle šta čine i šta su činili. To, nažalost, to moram da kažem, to je sada jedna paradoksalna situacija. Ja sam, onako da kažem, uredno slao svoje nastupe ovim, da kažem, prostorima gde bih ja mogao da nastupam, nisam dobio nijedan odgovor. Verovatno nisam dovoljno u skladu, da kažem, sa ovim, da kažem, neoliberalnim strukturama, ali dobro. To je paradoks da ja dobijam više ponuda iz inostranstva, evo sada čekam, imam jedan dobar festival u Hamburgu, koji je jazz festival, ali on ima, da kažem, oni imaju i tu scenu, binu gde će biti ozbiljne muzike, pa zatim su tu neke engleski gradovi, i na kraju ono što meni jako drago, negde, da, imam Graz gde sam dobio što oni zovu Artist in Residence, to mi je dodelila Government Styria. Tu sam dobio da radim projekat o Arnoldu Schönbergu, kompozitoru, i u isto vreme negde ću otići za Tel Aviv, za Izrael, što mi je jako drago da eto, prezentujem našu zemlju i moja dela tamo. Moram da kažem da mi nismo u mnogo lošoj situaciji ako poredimo naš neki status u odnosu na ove jače države, ja kažem moćnije finansijski, kao što su Nemačka, Francuska, Engleska, manje više, oni se sada otvaraju ka toj umetničkoj muzici jer su više bili u subkulturi. Tako da mi smo tu negde, mislim da se još uvek tražimo, ali ima potencijala. Znate, tako da imamo mi velike kompozitore i ja sam imao sreću da studiram s nekima od njih. Znate, na primer, profesor Srđan Hofman mi je bio mentor, pa imao sam časove sa jednim divnim profesorom Svetislavom Božićem koji mi je predavao harmoniju, a i ne samo to, nego smo pričali o mnogo drugih stvari koje su meni pomogle da dođem do svog jezika. Pa tu je i naš, da kažem, prvi avangardista, gospodin Vladan Radovanović, koji je učinio mnogo toga. Tako da imamo mi zašta da se uhvatimo i tekako. A sad problem je što smo mi, kako kažem, malo nas je ovo vreme odvuklo u neke druge strane i stvari koje nisu baš jasne, nisu mladima jasne. E sad to dolazi iz nekih drugih razloga koji su nama poznati. Znate, to su cela situacija u kojoj se naša zemlja nalazi, znate, ne samo naša, i ceo svet sad negde odiše istim problemom, da su se neke stvari prosto iščupale iz te linije koja, kažem, traje tamo negde
od renesanse, pa ide u barok, pa ide ovaj u klasicizam, romantizam, pa sve do avangarde. Znate. Tako da je sada po meni bitna stvar da mi se, onako što se kaže, vratimo kući. Prvo mi koji smo učili školu, da mi budemo ti koji ćemo ovim mladim ljudima talentovanim, a možda malo zalutalim, da ukažemo na sve ove velikane koje, kažem, mi imamo i treba budemo ponosni na njih i da se i oni nama priključe da napravimo jednu novu priču, opet kažem, koja će doći sa ovih prostora. Mislim da je za mlade najbitnije da prvo moraju nešto i da nauče. Mislim da je obrazovanje bitno. Možda kod nas ima problema, svuda problema ima. Ja sam studirao u Engleskoj, nije to ništa bolje. Mislim da je stvar u personi koja traži i zna šta traži i zna gde želi da ide. Eto, to je moja poruka tim mladim ljudima koji upisuju akademiju i tako, znači da imaju ideju da u stvari tamo gde odu crpe ono što njima treba da bi napravili, da bi završili tu priču. Eto, ja sam tako radio, za mene, ja smatram da je to dobar put. Umetnost, umetnost je život. Ja smatram da je to jedno iskustvo i bez tog iskustva nema priče. Eto. Pozdrav, ja sam Zoran Prodanović Prlja, pjevač grupe LED 3. Vi gledate Lufting. Šta gledate? Lufting. Lufting. Vi gledate Lufting. Flak moraš. Peace.